roditelji i dalje misle da će oni u stvari najbolje njih posavetovati šta treba da rade, a par je u situaciji da hoće da napravi svoju autonomiju. I to je sada sukob. Da li će u stvari funkcionisati po principima šta je za njih dobro i čuvati tu svoju autonomiju, ili će u stvari prihvatiti pravila koje u stvari nameću roditelji. Imali smo slučaj da je stari gospodin odlučio da ode u dom i da stan ostavi ćerki, svojoj supruzi, zetu i unucima, zato što je smatrao da je on svoju obavezu prema porodici ispunio i da je došlo vreme da se on posveti sebi. Znači, da se druži sa svojim vršnjacima, da igra šah.